nismo uplašili sada sa ovom... Pa ne, zato što ja... I znaš šta te čeka. Ne, ja vrlo sam svesan... Ali bio si u realitima, evo da upoznamo i naše gledalce. 2014. Jesam, tako da taj strah je tu prevaziđen, ali ono što hoću da kažem je da nemam taj strah. Ugledam se na ljude koji su kvalitetni pevači, ne gledam ovo danas što je instant i što traje samo, da kažem, par meseci, već gledam oni kvalitet. I to mi je jako bitno i učim zaista od pravih ljudi koji su skromni, koji su velikog srca. E, lepo je kad si rekao učim. Da, učim i ceo život ljudi trebaju da uče. Tako da smatram da svako ko želi da se bavi muzikom treba ozbiljno da gazi svojim koracima i da se ugleda na nešto što je stvarno kvalitet. Tako da ja ne volim te pesme koje su samo za jedan dan i jedno leto, već da ima smisla, da ima reči, da ima težinu i da to ljudi koji su kvalitetni, koji rade muziku, da odrade kako treba. Realiti, kad smo pomenuli lakše, je li je moralo to da ide tako? Ta neka tvoja, jesi ti pre realitija hteo da praviš karijeru na muzici? Pa da, od uvek sam ja negde tako to maštao i nešto sam razmišljao o tome. Ili je taj realiti u stvari potegao priču da... Pa nije, pre realitija moj cilj je bio da odem da pokažem svoj talent, da znam da pevam. Nisam želao da se kandidujem za neko takmičenje. Mislim, čast izuzecima, ok, ima dosta pevača koji su uspeli, ali prosto želao sam sam da nekako svoj put napravim i da vidim da li ću uspeti. Nadam se da ću dogurati daleko jednog dana i da eto za svojih 35, sad ću 36 godina do 40. napraviti jedan veliki boom. Sigurno. Misli, to zavisi od tebe? Nekako imam taj nekako osjećaj i znam da radim to. Bio sam menadžer nekim pevačicama koje su baš poznate i znam da sam dosta pomogao, tako da što ne bi sebi gurao kada i taj reality je donao, otvorio mi vrata i zaista nisam okaljao negde obraz i porodici i smatram da mogu da uradim ja nešto. Je li to bio haos ili prava stvar? Pa, kako bi to ocenio? Pa za mene u mojoj glavi je haotično sve. Da, kada sve to gledam unazad, nikad ne reci nikad, ali ne bih više ponavljao da kažem istu stvar. Ali dobro, to je meni bilo nekako da me ljudi upoznaju. Dobro, marketing i na kraju kraja i novac. Marketing je danas sve, stvarno, što kaže Goranče, nekada stvarno nisu postale te mreže i mislim danas može svako i da peva i da se bavi muzikom bukvalno ko hoće, ali nije baš to tako lako. Naravno. Premijera u našoj emisiji, pesma Afrodizijak i Bane Đakić. Spremi se za grad, jer greh noće sreba. Obuci haljinu, kraću nego što treba. Nek tvoja štikla zatrese muški rod na šest Richtera. Izlazi mi ja, na munje ko zmaj. Za svaku ženu sam, opasaj ko saj. Jer noćas do jutra svako imaće svog novog cimera. Stana dan i sve kao san. S kim si bila, s kim sam bio, ko je kome bio neveran. Onaj ko se nije zaljubio, taj je veran, taj je veran. Da te nisam prevario, da ti mene nisi varala. Ne bi znala da sam najbolji, ne bi znao da si najbolja. Prevara je mrak, afrodizijak. Ako provali dok flertuješ sa njim, kako gledaš me dok drugu zavodim. Ne brini, prići ću, poljubit ću te u obraz kao brat. Niko ne zna da smo ti ja par, da njih dvoje su za nas samo stvar. I da sutra kao manijak ljubit ćeš moj brat. Stana dan i sve kao san. S kim si bila, s kim sam bio, ko je kome bio neveran. Onaj ko se nije zaljubio, taj je veran, taj je veran. Da te nisam prevario, da ti mene
afrodizijak. S kim si bila, s kim sam bio, ko je kome bio neveran, onaj ko se nije zaljubio, taj je veran, taj je veran. Da te nisam prevario, da ti mene nisi varala, ne bi znala da sam najbolji, ne bi znao da si najbolja. Prevara je mrak, afrodizija. Bitan i na početku karijere da to ostane. Evo Bane, je jeste, da, pa da, znači, naravno. Znači, ne sad samo na početku, aj sad kao pokazujemo da smo dobri, a posle nema tako veze, je, pa mogu ja zakasniti na večenje. Ja sam samo kritičan mnogo isto, ja kad sam snimao sa spotove. Sad kao neka zvezda, pa neće... Evo sad, nismo videli spot, ali mogli su, playback smo videli iz studija, ali... Ima i spot, da, za tu moju prvu pesmu, ali za ovih ostalih sedam ima sedam spotova, znači... Mnogo sam se namučio i zaista sam onako samokritičan i... Čekaj, sedam spotova i album sa osam pesama, tako? Tako je, to će sve izaći sad na leto, tako da jedan veliki... Bravo. Današnje vreme, da, retkost. Da, sve od jedan put, daš ono puste prvo malo... Stvarno sam se potrudio i eto i taj novac koji sam zaradio u realitiju i još neki novac koji sam zaradio dodatno uložio sam u svoju karijeru. I pa bar jedno tri hita će biti sigurno koje će biti baš zvučne i ljudi će pevati, tako da dosta me negde povezuju sa Bobanom Rajevićem. Taj neki boja glasa kad pevamo, imamo neke sličnosti, ali dobro, to će već ljudi prepoznati, ja ne volim da ličim. Samo frizuru vam ne, ali ovaj. Pa to, da. Morat ću da. Ja sam šišća. Pozajmit ću mu im dovoljno. Bane, razmisli o tome. Da, barem na kratko dok je ljeto, pa posle. Pa da, posle. Šalim. Tako da stvarno nekako baš se trudim i radio sam o tome dve godine. Eto, Rale stvarno je zadužen za te pesme i to je čovek koji stvarno... Zna, Goranče, veliki to, mega... Da, on čovek stvarno izvuče iz tebe maksimum i kaže ti iskreno, možeš, druže, ne možeš, to ti je to. Da, to. Nema kod njega levo ili desno, zaista onako kako jeste, tako će biti. Goran Ratković Rale, čujeni hitmaker. I moj tekstopisac Glušac, Branislav, da. A kaži mi, Branislav ti radio? Da. A, pa to nema grešku. Pa no, radili su Slobi Radanoviću, rade svima, mislim, sad ovo. Za njih si se ti odlučio ili kako si se povezao? Pa, to neko rekao ili... Jel bilo ono kao Goran što kaže, ja to da pevam, ja ide, molim. Pa ne, niko nije morao da mi kaže, ali nekako sam sam slušao i gledao to godinama. Mislim, ja sam negde od malena to negde voleo, išao sam da kažem i onaj grand show kad je bio popularan još pre 20 godina u publiku. Ja sam bio nekako fasciniran s tim stvarima. Gledao sam i Gorana, znači bio sam klinac na tribina. Tako da to se meni nekako bilo tako lepo i ja sam to sve negde učio tako s godinama. Želeo, mašto, sanjao i ti polako i strpljivo došao. I kod neke naše jedne poznate pevačice sam išao na časove, tako da mi je to onako bilo, sad možeš da snimaš. Je li tako? Sad možeš. Pazi, ova svjetla su opasna, ona kad omame, kad uđeš u tu priču, to jednostavno uđe ti u krv. Da, taj odnos sad sa publikom na nastupu. Pa nemam tremu, da, imao sam i nastupe u ovom realitiju, bili su uživo nastupi, bilo mi je stvarno lepo osjećaj sam. Ne na televiziji, nego ovako nastup, da, imam sada, već imam zakazano i Crnu Goru narednih dva meseca. To sad već nije problem, imaš koketiranje s publikom, može da prođe. Da, nemam ja tu tremu, pa mislim, treba samo lepa energija, harizma i da tu publiku umeš da nekako zabaviš i da je bude lepo. Dobro, pretpostavljam da si spreman i za možda neke negativne, naravno, ne to, samo komentare, pa, nego uopšte... Pa bio je u reality, on je spreman na sve. On je spreman, šta god hoće. Ja, tamo si imao probleme. Ja nisam stvarno... Pa dobro, da ne, i bolje. Uzimaš za zlo, nisam imao prilike da gledam to, po nešto sam mogao da ispratim. Kod je moguće, ali nisam gledao, bilo je problema, naravno. Da, znam da je bilo neko kaosa, kod neke u emisiji, kod Lile, prepostavljam. Ima i kod, da, uvek ima nekih problema i uvek ima nekih ljudi koji hoće da ti napakosti, da ti nešto nameste, da te ugroze. Što bih ja rekla da ti sruše snaška. Tako je, ali ne može niko da te sruši kad ti znaš ko si i šta si. Upravo. Da, tako da ja sam nekako ogulao na sve te stvari, ali da vam nešto kažem, danas se živi od hejta. Kad nema hejta,
onda se zapitaš šta nije u redu. Da. Naprimjer, da, i na tim društvenim mrežama i na YouTube-u i svuda. To prosto, podiš adrenalin mi, onako. Pevači i generalno pevači žive od tih što više hejta, veća gledanost, više se zna za tebe. Eto, nešto sad novije, malo drugačije od one pristup. Priče. Da, ja, da, ovo je novi, nova priča. Oni da. Se zadirkuju tako da bi... Tako je. Ne, ljudi se malo izgledaju sve privatne stvari. E, to mi je malo, da, to je malo. Da, to i ovaj, bio sam jako oduševljen prirodom. Rekli su mi da su opasni ti konji koji su tamo, pošto ih ima baš dosta da. I da ne smanim se prilazi. Međutim, ja sam u rana stavio jabuke i hranio ih. Šećer, malo, priznaš. Da, si ih malo privuko, da malo da ih opustiš i to. Da, ovo je isto. Ovo je isto neka avantura, da, pa totalno, adrenalin, meni sportovi. Totalno nije bilo onako, da kažem, neki strah u celoj toj priči. Ali, moj prijatelj je bio skroz ono kao povredit ćete. Ali stvarno mi je bilo onako opušteno. Generalno volim životinje, a oni svi oko mene. Jedan mi je čak ukrao i sa kvada ključ i pobegao. Tako da srećom, srećom pa je imao privezak i onda mu je neko ko to... Iščupam i potom, da. Pa namamio sam ga. Znači, Bane spremanje, Bane za estradu, jel? Eto viš. Skroz. Ovo je Dragana Bekvalac, rođena sestra Nataša Bekvalac. Ovo je moj veliki prijatelj i saradnik. Tako da, ovo je baš jedna naša lepa. Znači, sa Natašom Bekvalac sledeći duet, dobro. Da će Bog. A ovo je Ana Ćurčić u emisiji na jednoj televiziji, da me jako iznenadila. Doživao sam neki, da kažem, neku neprijatnu situaciju, pa sam bio malo i tužan. Mislim, ne volim sad kao ljudi kad kažu kao kriju kad su tužni. Zašto? To je sastavni deo. Tako je. Bio sam nešto malo tužan i ona je došla eto, u ovoj emisiju i usrećila me i stvarno sam bio jako srećan tim njenim gestom. Lepo. Znači i gajiš te lepe odnose i trudiš se da do osobe do koje ti je stalo... Tako je, da. Daš pa, svoj maksimum što se tiče tih nekih gestova, sitnica koja život znači. Tako je. Jel da? I sa kime se družiš? Sa estradi ili... Ajde sad malo tvoj privatan život. Ja moj privatan život nešto nisam specijalno nešto da kažem... Nije stigao, nego dugo je bio rijali. Dugo je bio rijali. To je bio tvoj privatni život. Da. To je bio tvoj privatni život. Što kaže Goran, neke stvari se drže za sebe i prosto ako želiš da se baviš ozbiljno nekim poslom u životu, ne ide baš da... Svako sve dobro, zna. Dobro, bit ćeš vjerovatno svestan nešto, toga da naravno, novinari će morati malo da treba nešto zadržati i za sebe, to neku privatnost, ipak to je lična stvar. Koliko to možemo da nekako sačuvamo, ali sa estrade, pa eto, Zorica Marković mi je jedan, kako da kažem, druga majka koja me usmerava i savjetuje i koja me i grdi. Da. Kada pogrešim. Dobro, i tekako, mora, da, ne znamo saveti. Da, jako mi je lepo da provodim se on vreme, jer je ona stvarno jedna žena koja... Dobro, ona je puna iskustva. Neverovatna je, da. I mogu da kažem iskreno da sam ja jedini od tih svih učesnika s kojima je ona provela, znači to su stotine i stotine ljudi, da sam ja jedini od tih ljudi koji eto, ide kod nje i druži se i posećujemo se eto, godinama, već 10 godina. Da ste i nastavili prijateljstvo i posle realitija. Tako da eto, i čujem se s Darom Bubomarom, Čako Polomenta, eto i u nekim pregovorima sam za neke pesme s njima, tako da radujem se svemu, grejem. Dobro, ti si baš lepo ono krenuo, da osvajaš i nadam se da će to sve da ispadne onako. I s Gorančetom se čujem, eto povremeno, družimo se preko Instagrama, pa me ono zavajde malo srati do lokala. Pa dođeš na kafu. Pa ja onda ne dođem, pa i tako mislim. I toga bude. I toga bude, uvek. A dobro, klopit ćemo se, to nije.